Veliki pozdrav, vrtići moji, dobrodošli u novi video na kanalu. Danas ćemo po prvi put da igramo Ultimate Fishing Simulator 2. Ja sam već snimio demo ove igrice, to jest demo verziju, ali ljudi su mi poslali kod i rekli, evo ti, ako želiš da snimiš, ako ti svidi igrice, tako da ja sam rešio da počnemo malo da snimamo Ultimate Fishing Simulator 2. Tako da, čisto malo da promenimo kontent, da ne bude samo Fishing Planet i Russian Fishing, da damo priliku i nekim drugim igricama, jer vremenom postane monotono, tako da ne zaboravite da ostavite like u ovom videu, to jako puno znači, tako da obavezno lupite like i subscribeujte se ako ste novi. Tako da, evo braću moja, znači ovdje sam u ovom meniju, vidite imamo settings, equipment, shop, evo equipment imamo set 1, set 2 i tako dalje. Ja sam uzao set 1, to jest na setu 1 sam ja mislim, ili na setu 3, nemam pojma. Uglavnom, set 1 je u pitanju, pecamo na ovaj jig Classic Twist 8 cm, neku mašinicu 3 kg, 2,5 kg leader i 0,78 kg mono. Tako da to je to. To nam je dato i to ćemo koristiti. Tako da to je to. Imamo također i mape, odnosno imamo levele. Ova mapa je znači prva mapa, imamo tutorial. Kroz tutorial neću uopšte da prolazim, znači već znam kako se peca, tako da to je to. Također imamo valjda i servere, znači ljude koji također su tu, znači našem serveru, i možemo da vidimo, ovdje imamo chat, samo ne znam da li se vide ljudi, mislim da se ne vide, koliko ja vidim, mada nisam ništa istraživao, mislim da verovatno kao u Russian Fishingu ono imate server i to. Uglavnom ništa, evo ga štap, ajmo da zabacimo, ovako držimo znači levi klik, sad ćemo da vidimo, mislim da je levi klik, ali moramo da uperimo gdje ćemo da zabacimo, znači onako štapom uperimo gdje ćemo da bacimo. I evo ga prvi zabačaj. To je to, čekamo da potone. Idemo znači samo straight, slow straight možemo, a možemo i ovako da radimo, znači da menjamo ovaj, vidite, znači u desnom uglu imamo ovu varalicu koja kad pozeleni, onda je znači dobro, mislim, dobro vučemo to, kako bi trebalo. Ajmo da vidimo. Ja sam već uhvatio sam jednog soma, mislim da je manji som u pitanju. Ok, evo je i pozadna kamera. Vidite, znači ovdje se vidi kad se vuče. Možemo da vidimo i kad riba, evo je riba tu. Mada ova nije zainteresovana, tako da ćemo ići dalje. Slow straight, znači zeleno je, to je dobro. Možemo ovako da gledamo kada vučemo, mada ja ne preferiram ovaj način, jer sam navikao onako da ne vidim kad mi riba uzme, nego da osjetim na štapu, tako da to je to. Evo je, opa, evo je. Opa! To je to, brat. To je to. Evo ga, još jedan som. New personal record. Brown bullhead. Ajmo da vidimo ovako. Ma, odlično, braću moja, odlično. Ajmo da vidimo jedan screenshot. To je to. To je to. Znači, ovo je kao neki cvrglan, nešto pojma, nemam šta je. Tako da, u real life-u bi ovo završilo negdje u žbunju. Ali, pošto je ova igrica u pitanju, odlično je. Znači, bilo šta da uhvatimo, to je za nas ekstra, idemo dalje. Ajmo sad iz naše perspektive, da čekamo da potone, i onda ćemo onako da vučemo i da stojimo. Jedan. Slow straight. Dobro. Da imamo kako izgleda kad nam riba uzme ovako dok vučemo. Nadam se da će da uzme. Evo je, opa! Uuu, šta je ovo, brate moji? Čulo se nešto, zzzz, šta je ovo, brate? Yellow perch 0.60. Okej, evo ga, još jedna riba je tu. Ajmo da slikamo, uuu, lep perch, zaista. Samo bi ovo trebali malo bolje da urade, nekako mi se ne vidi baš lepo. Tako da, eto, jedan suggest od mene. Idemo ovde. Da, evo vidite, možemo i ovdje da dođemo, ovdje mi se isto sviđa. I realno, lepo radi, mada osjećam, na primjer sad imam, ne znam, 80 i nešto FPS-a, a kao da imam 40, znaš, to mi je malo onako bez veze, ali dobro. Ajmo da bacimo ovako. Tu. Nadam se da neću da bacimo ono granje tamo.
A, palo je u vodu, ekstra. Ajmo da vidimo šta se dešava ovdje. Da li imamo nekih riba okolo. Znači možemo ovako da se okrećemo da gledamo, to je bitno. Evo je neka riba tu. Mislim da se ova kreće. Opa, opa! Matori, what the fuck? Ovo je nešto fino. Čini mi se da je perch. Au, dobar. Dobar, 0.61, new personal record, odlično, keep. Boga mi, braću moja, mi ovo kidamo, znači mi ovo kidamo zaista, tako da idemo ponovo. Znači, markamo spot na levi klik i onda zabacujemo. Opa, sad ćemo iz moje perspektive, znači neću više da idem dole. Idemo ovako. Znači, za sad smo naučili samo straight, što je okej, znači bitno je samo da radi. A za ostalo ćemo lako. Kad riba uzme, vidi se onako, nisam primetio da ima neki znak, ono, da piše hook ili, ovaj, kao što piše na onom Call of the Wild Angleru. Mislim, to je meni malo i glupo, bolje ovako da se vidi. I dobro mi je, na primjer, što vidite, mi imamo feeder štap, možemo da pecamo spin. Evo je. Ovo je nešto ogromno. Puče. Brate moji. Ovo je bilo nešto ogromno. Ovo je nešto ogromno bilo. Ajmo da vidimo kako možemo da pomerimo ovaj. Da promenimo real cast, speed up, drag. Drag up, drag down. Sad ćemo mi to. Drag up, num plus, drag down, num minus. To je to. To je to. Ajmo da vidimo ovako. Ovdje smo. Puklo nam je ovo. Ajmo da vidimo da li imamo. Nešto nemam, brać. Au. Pa šta da radimo sad? Shop. Ajmo u shopu. Da vidimo da li imamo lures. Koliko imam ja para? Imam 200. Okej. Ajde, uzet ćemo ovo. Okej, odlično. Da li možemo sad to da stavimo ovdje? Samo da vidimo. Ne. Pogrešili smo. Equipment. Aha, evo ga, to je to. Evo, braću moja, kupili smo, samo mislim da bi trebalo da kupim i drugi leader, izvinjavam se. Lines, leaders. Imam ovaj 2,5 kila, mislim da je dovoljan. Da, buy now, 10, sad ćemo da stavimo leader od 2,5 kila, mada ja već imamo 2,5 kila. Mono, da, mono. Znači moramo da kupimo i lines. Ovo je 0.78, evo ga 2,5 kila, 2.20, čini mi se da sam vidio 2,5, nisam. 1.30, ovo je na drugom levelu, ajde kupit ćemo ovaj i stavit ćemo ga tu, znači ovaj od, vidite, 1.30, to je to. Sad smo spremni kao zapeta puška, idemo, znači bacamo, tu markamo i onda idemo ovako, opa. Ajmo da vidimo. Evo je, opa! Smanji. Morali smo da smanjimo na dvojku. Ovo je lepa riba. Ovo je lepa riba, vraću mu ja. Opa! Desimo da pojačamo, znači više od dvojke. To je maks, jer nam line nam je baš slab. Ode nam levo, brate. Opa! Ovo je nešto fino. Ajmo da imamo da li možemo da hodimo. Da, možemo da se pomeramo dok vadimo ribu. To je najbitnije. Ovo je nešto ogromno. Da nije onaj trupac što je išao vodom, brate. Da nismo njega zakačili. I'm underwater. Losos. Opa. Ovo je nešto fino, braću moja. Ovo je fino. Ajmo od lososa. Ajmo ovako, dosta se jedan screenshot. Opa! Ovo je zanimljiva borba, zaista. Brate. 8 metara 7. Opa! Evo je, braću moje, to je to! Sokaj salmon! Ajmo jednu sliđu, braću moja. Brutalno. Kilo i 900, gledajte. Kako lepa riba, znači, neverovatno. Okej,
Uhvatili smo i ovog salmona, tako da ajmo da vidimo šta možemo dalje da uradimo. Šta je ovo? Ništa. Fishing net. Open fishing net. Evo, vidite znači šta imamo. Možemo da releasamo ribe, možemo da selamo. Možemo da selamo sve za 22 dolara, tako da ćemo to i da uradimo. Sad smo na 190. Uglavnom, braću moje, to je to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da vam se video svidio. Evo, vidjeli ste što se tiče... mislim, ovog pecanja, Ultimate Fishing 2, mislim da zaista nije loša igrica i za početak, ono, sviđa mi se iskreno, naravno drugačija je i od Fishing Planet i Russian Fishinga, još i u Early Accessu, tako da nadam se da će biti samo bolja. Neki aspekt igrice mi se zaista sviđaju, evo, dodali su i ovo da imate servere, znači druge ljude, i tako dalje, znači mnoge stvari su dali, tako da nadam se da će ova igra zaista da zaživi. Ne znam sad koliko košta na Steamu, ja sam je dobio za džabe. Uglavnom, ako vam se sviđa ovaj video, ako želite još Ultimate Fishing 2, obvezno pišite komentarima dole. Ja mislim da bih trebali da napravimo jedan mali serijal od ovog pecanja, tako da obvezno pišite u komentarima. Uglavnom, to je to. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Lajkujte ga ako već niste, subscribeujte se i zapratite Instagram rekinsorr, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!